ne samo tu i tu. Hoću da letim. Češ da letiš, ajde. Hoću. Sad ću da letim. Letit ću, mama. Doći. Idem. 3, 4, sad! To je to. Hoćeš još? Još da letiš? Hoću. Nema više letenja. Hoću. Sad idemo još jedno. Tu. Moraš brzo da trši. Najde. Sad! Hoćeš još, papa? Hoćeš? Vasilevski, faul! I to je bio faul. Mi smo dva lava u kavezu. Hoću ja da letim, nosi me. Hoćeš Lunu? Hoćeš još? Hoću da ti da letim. Ajde, nosi me, tu me povuci da letim. Ajde. Hoću ja. Ti mene, ja da letim. Beži tamo.